Dobro i dobrodošli u novu line epizodu. Još jednom smo na Nubisa sajtu ovoga puta i prelazimo na CT stranu. Pričali smo o tome koliko je A main, odnosno A lobby, bitan deo mape i pokazali kako da to na te strani zasmokujete i zauzmete. Logično, i CT strana pokušao da uradi isto s tim što će zasmokovati ovaj ulaz, da te strane bi mogla da uradi ništa, pa da vidimo kako na nekoliko načina. Prvo i prvo, samog CT spona postoji par line-upa. Iz ovog ćoška ovde imamo dva različita line-upa, bacit ću ove bombe odmah jednu za drugom pa da vidite razliku. Ide niša na ovaj ćošak ovde, levi klik, jump drop. Smoke pada na terasu ovde i pravi onaj takozvani vodopad smoke, kako to ljudi nazivaju, nešto što u CSGO-u nije bilo moguće, ali u CS2-ici jeste. Radi posao svakako. Ista pozicija, ćošak, samo nišanimo na dno ove linije ovde, dakle gde je ova najtamnija linija, levi klik, jump drop. Ovaj smoke pada nešto standardnije na sam ulaz, tako da će zablokirati bilo koga ko pokušava da uđe u ovu A main. Još jedan spawn, zapravo bliže B sajtu, stanete, krenete ka B, stanete na ovu sredinu zida ovde gde je crta između dve cigle na zidu. Vidite ovu crnu tačku, levi klik, jump throw. Još jedan dobar smoke za A main. Krenuli smo ka sajtu, sad nije bitno da li ste mid igrač ili ja igrač, možete sa, iz ove pozicije da bacite smoke na dva različita načina. Prvi je da dođete na ivicu vrata ovde i nišanite kao što je pokazano. Dobra stvar kod ovog smoka je što je samo levi klik, pitanju ne treba vam jump throw. Za one koji ne vole da koriste jump throw. Ista vrata sa mida, samo ovoga puta stanemo na deo vrata gde je kvaka. Nišan ide kao što je pokazano na vrhove cigle, ide levi i desni klik i onda jump throw. Dakle, levi klik, desni klik, jump throw. Smoke pada pravo za A main. Sada već idemo ka A sajtu. Iz kamere imamo ovde zanimljiv smoke. Vidite ovu tačku na zidu. Šta je dobro kod ovog line-upa je što možete koristiti line-up za molotov i smoke takođe. Za molotov, odmah da vam kažem da line-up nije na samo tačku, nego odmah desno pored toga. A smoke bacite samo na levi klik, jump throw. Ako slučajno mislite da će protivnici možda da izrašuju A side, znate da nemaju mnogo para, nemaju mnogo ekonomije, isti taj line-up možete iskoristiti i sa molotovom, samo ovoga puta je levi desni klik jump throw da bi molotov pao na zemlju. Ako su mislili na te strane da izrašuju A side, ili će morati da se gase, u tom slučaju znate da dolaze, ili će morati da sačekaju. I još jedan posljednji line-up sa samog A sajta, dakle tu ste, slušate šta se dešava s druge strane, zaglavite se u ćošak od ovog stuba. Nišan ide na ovu jednu samo usamljenu lisku kao što možete vidjeti i samo levi klik. Dobra stvar kod ovog smoka je što ste već dovoljno blizu A mainu, pa možda uz neki flash sa igrača možete da bacite pogled, možda se neko s druge strane ušunjao ili slično. U svakom slučaju, držite kontrolu A maina na Nubisu. Hvala na pažnji, vidimo se u sledećoj epizodi.